Kamera ponekad ume da zaluta i tamo gde ne treba. Ovo nije slučajno jer je kod pevačice Sandre Rešić promena očigledna. Što bi rekla Maja Nikolić, ovaj puno plazme jedem. Šalim se. Menjala sam ovaj... Što se da vidjeti? Jedni bi rekli da je pozitivna, a drugi luda, ali ona priznaje da se rešila svih muka. Više nisam mogla da se petljam sa po tri brushaltera i ne znam, znači imam slikanje, bukvalno mi stili se stavljaju čarape unutra da bi to izgledalo lepo. I dok njene koleginice kriju da su se podvrgle operaciji povećanja grudi, Ninova ćerka se toga ne stidi. To je nešto u današnje vreme najnormalnija stvar. Mislim, odjednom ih vidimo normalne, drugi dan ih vidimo sa napumpanim ustima, ne znam, očima, jagodicama, obrvama, kosom i ne znam šta. I onda kao, Bože, kao ništa nisam radila o sebi, ne stavljaju se šminka. Ne, nije šminka, naravno. Zvezda Granda savjetuje devojkama da prvo razmisle da li to zaista treba da rade, jer intervencija nije bezazlena. Da je to neki hir, nemojte da radite. Ali ta bol je neizdržava, 4 nedelje je prošlo, ja i dalje sam u haosu. Ja ne znam kako ni stojim i pričam, ali... Pevačica priznaje da više ne bi otišla pod nož i da je zadovoljna svojim izgledom. Posle promocije pesme Pozitivno luda na jesen će objaviti nekoliko obrada hitova Nina Rešića. 4 su brze, ali ne standardne, znači nisu Donesi divlje miris i Udahni duboko, jer zaista mislim da dovoljno snimaka svojih imam sa tim pesmama. Izabrala sam neke pesme koje znam da ljudi vole i znam da ljudi reaguju na njih i da ih baš diraju u srce, ali ove eto nisu tako nešto baš toliko javne.